Poštovani gledaoci, počinje informativni program. Za početak da čujemo kratak pregled najvažnijih vesti. Udruženje žena Vidovdan počelo je sa radom u Velikom selu. Održana je 15. memorijalna trka Dragutin Tomašević. Partija živim figurama odigrana je na trgu u Petrovcu. Akcija Hodanjem do zdravlja održana je u subotu. U Velikom selu počelo je sa radom Udruženje žena Vidovdan. Veliko selo u Malom Crniću, a žene vredne, radne i željne da sačuvaju tradiciju. A vi ste opet kao prvi čovek tu da im na neki način pripomognete, malo moralno, malo finansijski. Šta za vas znači ovako jedno druženje? Pa zaista nam znači sada kad nam sela odumiru, kada nas je sve manje, da se ovakve stvari dešavaju. I zaista ja čestitam eto početak Udruženja žena Vidovda, njihov rad i svakako da će opština pomagati i ovakve i slične manifestacije. Očuvanje tradicije na selu, očuvanje mladih, kulturno-umetničkog programa što smo gledali, deo je naše tradicije, folklor naravno, naš narodna nošnja, ovo što nas je održalo, je prilika da se podsjetimo i mladi i stari da zajedno u ovome učestvuju i da imamo bilo kakva dešavanja na selu, a mislim da je ovo baš dobar primjer kako možemo da se družimo i da se eto obeleži vikend. I ovde nisu bili gosti samo iz okolnih sela, opštine Malo Crniće i još nekih opština u okruženju, već čak iz Vojvodine, negde zapadne Srbije, malo šire jedno druženje da se promeša i prošara tradicija. Mi se zaista kao opštinsko rukovodstvo trudimo da finansijski prvenstveno, a i u svakom drugom smislu pomognemo našim udruženjima žena, one neretko putuju po celoj Srbiji, tako da je ovo jedna uzvratna poseta sa svih onih mesta gde su one bile i gde su izlagale svoje štandove. Videli ste koliko je zahvalnica podeljeno, koliko je ljudi došlo iz različitih krajeva Srbije, ne mogu samo da kažem našeg regiona, već i dalje, do Bogatića i Šapca ovoga puta zaista, a zaista mislim da će i Udruženje žena da se omasovi i da će oni nastaviti tradiciju gostovanja kod svih onih udruženja koji su danas bile ovde sa nama. I opet se pokazuje da su žene te koje su osnov i oslonac za očuvanje naše tradicije. Pa znate kako, nekako su žene te koje znaju da sačuvaju prvenstveno porodicu, tradiciju i da nas vode u same tome. Možda će muškarci da mi zamere, ali videli ste i u folkloru 90% je devojaka, veoma je malo muškaraca. Ne zato što ih nema, već izgleda zato što im je tradicija na nekom drugom mestu. Naš zajednički cilj je da podržavajući ovakve manifestacije upravo probudimo to u njima da je tradicija ipak ono što nam je ostalo, što trebamo čuvati i što treba od nas da naslede buduća pokoljenja. Održana je 15. memorijalna trka Dragutin Tomašević u Petrovcu. Dobrodošli na 15. memorijalnu trku Dragutin Tomašević. Kao i svake godine, okupljamo se u Petrovcu da odamo počast prvom srpskom olimpijcu, maratoncu, učesniku olimpijskih igara u Stokholmu 1912. godine. Već 15. godinu za redom, naša opština uz podršku Olimpijskog komiteta Srbije, Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi i mesne zajednice Bistrica, organizuje ovo sportsko takmičenje, kako bi sve nas podsjetili na ovog izuzetnog sportistu koji je Srbiju upisao u istoriju olimpijskih igara, ali takođe i na velikog čoveka i hrabrog vojnika. Srećni smo što trka u čast Dragutinu Tomaševiću iz godine u godinu postaje popularnija i veliko hvala još jednom svima koji su učestvovali u organizaciji, a svim takmičarima želim uspešan start i neka najbolji pobedi. Hvala. Na kladionici igrali su na tebe, nisu pogrešili. Pa ne, stvarno, 34 nije bila sigurnica, mogu reći, s obzirom da sam imao miting u Norvešku pre dva dana, to je bio jedan odličan nadržaj za ovu trku, bukvalo sam pre dva dana sleteo na aerodrom Nikole Tesle i na inicijativu trenera sam došao da trčim ovu trku, stvarno se osjećam kao da sam na svetskom prvenstvu i sve pohvale organizacije. To je ovaj broj, verovatno, to je bio danas presudan za prvo mesto. Darko Savić. Ali za rezultat koji sam ja danas istočala 34.20, što je zaista za mene fenomenalno posle maratona i dva maratona i puno pre polumaratona koje sam imala ove godine.
Ja sam zaista sretna što mogu da se da dođem na ovakve trke, da se družim sa ovim divnim ljudima kao sa organizatorima koji su iz godine u godinu sve bolji i bolji. I svaka čast njima i celoj organizaciji danas. Kako je bilo na stazi? Prezadovoljna sam, bili su puno ovako masovna je trka, zatim ljudi koji su davali podršku su zaista fenomenalni i to je jedan veliki užitak kada nama trkačima bude baš onako teško, ali to je jedan sastavni deo ovih dugih staza, tako da je nama to predstavlja jedno zadovoljstvo i lepo iskustvo. Cilj nam je bio da Sportski savez postane krov svih sportova u našoj opštini. Uz kvalitetne ljude kao što je Zoran i kao što je Boban, ništa nije teško. Mi smo im i cilj da atletski klub Dragutin Tomašević, da ga podignemo na jedan veliki nivo, ne bi uspjeli da kvalitetnih ljudi nema na suprotnoj reči. Hvala Bogu da smo to uspjeli, definitivno, što sam malo pre rekao, Petrovac na Mlavi se definitivno postavio na mapi što se atletike tiče. Ja lično sam prezadovoljan da se zahvalim i Zoki i Bobanu i što smo uspjeli onako svi svojski i volonterima i svim ljudima što smo na ovakav način uspjeli da ovakvu trku, znači koja je definitivno ne po našoj priči, nego po priči ljudi koji su ovdje bili, da je najbolja u Srbiji. Svi su oduševljeni, vidjeli ste koliko ima izraza, pozitivnih izraza lica, osmeha, znaka umora, što znači da su se svi takmičari dali jako dobro na trci. To vidimo i po vremenskim rezultatima, da su svi i većina ostvarila lične rekorde. Nije baš ni zahtevna staza Dragutin naša od Bistrice do Petrovca, ima blago pada i to generalno pogoduje i odgovara trkačima. Doveli smo sam krem srpske atletike i atletike iz regiona, kao što smo bili najavili u prethodnim emisijama, pošto vi pratite naš rad i našu organizaciju, tako da smo ispunili sva očekivanja i što se tiče trkača i što se tiče gledalaca, da je zaista bilo sve perfektno. Partija živim figurama odigrana je na trgu u Petrovcu na Mlavi sa ciljem promocije šaha. Šahovski klub Sloga iz Petrovca na Mlavi u saradnji sa Sportskim savezom iz Petrovca na Mlavi danas su organizovali nešto jako zanimljivo i neobično na gradskom trgu u Petrovcu. Šta se ovdje dešavalo? Pa desila se manifestacija koja sigurno u gradovima Srbije nije održavana možda 15. godina, bar što ja znam. Jedna fantastična priredba da jednostavno da se zna da šah postoji, da šah ima budućnost i da ne moraju drugi sportovi toliko da se veličaju. Znači i ovo je fenomenalno. Ovdje su se prvo potrudili učitelji, nastavnici šivenjem ovih fenomenalnih kompleta i tako dalje. Potom dva internacionalna majstora člana Sloge iz Petrovca na Mlavi, Nikola Duduković i Miloš Stanković. Zatim trener kluba Momčilo Živković, potom predsjednik šahovskog kluba Zoran Dešić i mogu da kažem možda najagilniji Sportski savez, jedan od najagilnijih u Srbiji, uopšte za sportske manifestacije. Eto, kao što i sami znate, juče bila trka, pre nedelju dana opet bila neka manifestacija, danas je eto šah na dnevnom redu i sve to ima potporu. Ako se sećate, pre nove godine 48 članova, 48 deteta je postali su članovi šah kluba Sloge. Znači, u tom kvantitetu je nađen kvalitet i mala Magdalena je postala i školski prvak Srbije u konkurenciji, znači u četvrtom razredu osnovne škole. Tako da je to fenomenalno. Sve dolazi jedno s drugim. Akcija Hodanjem do zdravlja u organizaciji turističke organizacije Malo Crniće i planinarskog društva Vukan Požarevac održana je u subotu.
druga, možemo slobodno da kažemo, na pragu da postane tradicionalna akcija hodanjem ili pešačenjem do zdravlja. Malo Crniće, turistička organizacija i mnogo razdragane dece koja žele da uživa u prirodi, a opet glavni krivac je pred nama. Hvala puno na tome, glavni krivac, i zadovoljstvo mi je da budem krivac što se ovog današnjeg dana tiče. Nadam se da će postati tradicionalno, a po svemu sudeći interesovanje je zaista veliko i iznenađujuće u ovoj godini. Vreme je pokušalo da nas malo omete u tome što kažu, ali ipak se skupio fantastičan, impozantan broj dece koje su podržalo ovu akciju. Prošle godine je bilo mnogo toplije vreme, nažalost kiša noćas je pala pa je malo poremetila, ali zadovoljstvo pešačenja tim nije umanjeno. Šta nas očekuje danas? Danas ćemo proći stazom koja je ukupne dužine oko 10 km i staza inače obuhvata predeo oko manastira Bradača, spomen obeležje Vranjevac, vrh Bubanj, i prolazimo takođe pored paragliding staze na kojoj se u nekom periodu održavalo državno prvenstvo u paraglidingu disciplini precizno sletanje. Završavamo ovaj promotivni izlet, odnosno pešačenje u Manastirici, to je opština Petrovac na Mlavi, i prolazimo kroz jedan predivan predeo, Martinov potok se zove. Veću pažnju smo danas posvetili, odnosno posvetit ćemo spomen obeležju Vranjevac, i tamo ćemo imati jedno mini predavanje. Profesor iz osnovne škole Malog Crnića je Miloš Krstić, pardon, Miloš Krstić će upoznati decu sa time zašto je nastao taj spomenik tu, kome je posvećen, i ima ćemo takođe i prezentaciju Gorske službe spašavanja, i nadam se da će to biti interesantno i nesvakidašnje za decu posebno. I evo nas, stigo smo do značajnog spomenika u ovom delu Srbije, moramo slobodno to da kažemo, i predsednik u prvim borbenim redovima. Ništa neobično za vas. Kao i prošle godine, i ove godine smo uzeli učešća da zajedno prepešačimo ovu stazu, da se zajedno družimo, da se bolje upoznamo. Posebno mi je drago zaista što danas ovde imamo decu iz tri opštine Braničevskog okruga, tu su deca iz grada Požarevca, iz Petrovca na Mlavi, iz opštine Petrovac na Mlavi i naravno iz opštine Malo Crniće. Imamo oko 250 deteta, 250 učesnika. Ovo je prva etapa koju smo prešli, sada usleđuje ona lakša, ovo je bila najteža, ali prošle godine smo izdržali. Ja nažalost neću moći zbog svojih drugih obaveza da ispratim do kraja, ali je podrška tu i ona ne izostaje i ove godine. Nije vam prvi put da budete sa decom, sa narodom, da pešačite, da pokažete da vi možete? Uvek sam to zaista stavljao na prvo mesto, i kad sam rekao da neću ostati ovde do kraja, to ne znači da ću raditi nešto privatno, već samo prolazim u Veliko Selo gde će tamo da se nastavi jedna druga manifestacija. Ja ne sumnjam da će vaša televizija i to da isprati, vidjet ćemo se i tamo, ali gledam da ispoštujem sve ljude svuda gde me pozovu da budem prisutan. Šta mislite o ovakvom jednom druženju, ovakvoj jednoj promociji ove pešačke ture? Pa zaista mislim da smo uspeli da spojimo tri korisne stvari. Da deca pre svega se upoznaju, da razmenjuju brojeve telefona, da se druže posle ovoga. Sa druge strane, oni su i stekli nova znanja. Mislim da je profesor istorije zaista na jedan prelep način prezentovao sam spomenik, zašto se tu nalazi, šta znači imena na njemu, šta se to desilo ovde na Vranjevcu. A ujedno i treća stvar veoma bitna je da deca steknu zdrave navike, pored video igrica, pored kompjutera, tableta, svega onoga što je današnje doba, nažalost, kod dece razvilo kao naviku, da oni steknu naviku izlaska u prirodu, zdrav život. Za nas sa malo viška kilograma dobra kondicija, a i naravno da sprečimo te kardiovaskularne bolesti boravkom u prirodi i na čistom vazduhu. Brdo Bubanj nije planina, ali može da bude dobro za pešačenje, za kondiciju i ono što je još važnije, za lepo druženje. A vi ste jedan od organizatora cele te priče. Da, ja sam Novica Cvetković iz planinarskog kluba Vukan Požarevac. Ovde smo često organizovali razne aktivnosti oko, znači, bez svega šetnje, boraka u prirodi, i evo sa turističkom organizacijom, već evo druga godina kako zajedno
organizujemo izlet za školsku omladinu. Turistička organizacija je videla, znači osetila tu potrebu da tu školsku omladinu malo povučemo i one su tražili naš neku stručnu pomoć oko organizacije te akcije. Oni su ujedno i sponzori, obezbedili su prevoz, obezbedili su znači sendvičiće. Imamo sada u ovom viđenju ovde sa klincima i učešće Gorske službe spasavanja. Ono što je osnovni cilj jeste da praktično ovo mesto, da kažemo sveto mesto, Veliki Bubanj i Vranjevac, koje praktično deli dve opštine, u stvari spojilo je sve ove ljude opštine 1915. godine kada su svojim životima branili, znači, da se oslobode Srbije. Naravno, iz pijeteta prema njima ovde organizujemo i za te klincima, odnosno našim klincima, planincima, i želimo da jednostavno malo udahnemo i duh istorije, odnosno taj značaj da se malo to, znači ta ljubav prema otadžbini, domovini, znači dalje razvija. Drugo, sam vrh, odnosno Bubanj, je praktično brdo, ono je ispod 500 metara, ali pruža izuzetne, znači bez svega, mogućnosti za jednu rekreaciju, šetnju, boravak u prirodi. Ovde se može zaći čak i kolima, ali nije to cilj. U okviru Bubnja imamo znači da se jedan znači da se manastir Bradač koji se znači da se može posjetiti, znači on je neki 12. 13. vek, obnovljen sada, živje. Drugo, imamo obeleženu stazicu znači koja vodi znači da se od manastira Bradač, Kule, Bradač, Velikog Bubnja do praktično puta za Aljudovo Ranovac i jednostavno ta trasa znači da se je neke dužine oko 10 km i ona omogućava svakom, znači svakom, čak i onom nepripremljenom, znači bez građanima ove zemlje da obiđe ovu zemlju i da boravi znači u ovoj prirodi, znači do sada još malo netaknutoj prirodi. Još nešto bih hteo da kažem. Ono što smo zacrtali ovde jeste osnovni cilj da deci, pored uverenja, znači bi se otadžbinskog nekog znači osjećanja, da se posjetimo i prirodi. Postavili smo, prvo pravilo koje smo ovde postavili kada smo se obraćali klinicima, našim planincima, jeste čuvanje okoline. Šta kažemo? Čuvajmo prirodu od nas samih, a ona će se već nekako snaći. Po čemu je značajan ovaj spomenik? Pa ovo je spomenik koji je podignut 2015. godine i upravo, kao što i piše, palimo u ratovima od 1912. do 1918. godine, znači za sve ove ljude iz Braničevskog okruga koji su nastradali u tom periodu. Znači to je spomenik koji je posvećen njima i jednostavno jedno obeležje, kažem, za naredne generacije da se zna da su naši dedovi ovde ginuli jednostavno i da su ostavili, jel tako, nešto u nasleđe budućim generacijama. Znači, mnogo se može naučiti iz celog ovog spomenika i celog ovog kraja ovde, o držanju celog kraja u Prvom svetskom ratu. I o značaju ovog spomenika gori i to da je i država stala i učestvovala u izgradnji ovog. Tako je, 2015. godine upravo predsednik Republike stao iza celog ovog projekta, pomogao i mnogi ugledni privrednici iz ovog našeg kraja su takođe pomogli da se ovo obeleže, da ovo obeleže nastane i da sledećim generacijama, kažem, ostavimo nešto, ajde naša generacija da ostavi nešto za sećanje, znači za to junačko vreme. A šta znači ovi deci, nešto uče u školi, ali da li je to što uče u školi dovoljno ili je ovo ipak bolje, praktičnije na licu mesta? A nažalost mi o ovoj našoj lokalnoj istoriji u školi veoma, veoma malo pričamo. Znači to je neki osmi razred, na kraju se govori o tome, imamo neku projektnu nastavu u kome možemo o tome da pričamo, ali ipak najbolje ovako kad oni vide, znači dođu na lice mesta, vide spomen, znači upoznaju se sa nekim činjenicama, događajima, sa ličnostima, vide znači sve ove ploče koje govore o žrtvama i o svemu tome što se dešavalo. Znači svakako da je mnogo bolje ovako. A ovako jedno šetanje, izlet, bekstvo od kompjutera, od telefona? Naravno, naravno, to je neprocenjivo, znači u današnjem periodu, ja u razgovoru sa decom vidim da to njima prija, znači oduševljeni su što je to ovako organizovano, što idu malo, upoznaju svoje kraje, vidim i da deca, iako su iz ovog kraja, pola njih nije bilo da vidi ovaj spomenik, mislim, ovo je fenomenalna stvar, mislim, odlično je, kažem, sve ovo što je organizovano i samo tako da se nastavim, mislim, sledeći godina da se deca upoznaju sa ovim našim krajem, sa istorijom svojom, znači to je jednostavno našim i to treba da čuvamo i da obeležavamo i da jednostavno ponosimo se time što se ovde sve to desilo. Lepa odruženja, lepa priča i pesma, ko najviše i najlepše peva? Ona. Marija Milošević. O, bravo. A šta vama znači ovako, ovo jedno pešačenje? Je li bilo teško? Jeste. Jeste. Znači, jeste, nije. Za koga jeste, za koga nije? Za mene jeste. Za mene nije. A šta ti radiš? Čutiš i... Da. Je li tebi bilo teško? Ne. A jeste naučili nešto ovde o ovom spomeniku? Da. A je li neko bio ovde pre...
danas? Da, bio sam pre. I šta si naučio? Godine sam bio, ne sjećam se tačno šta. Znači moraš da dođeš i sledeće godine da bi naučio? Da, očigledno. A šta ti kažeš, je li teško pešačiti? Pa, zavisi kako kad, pa malo, malo da, malo ne, kad se penjemo uzbrdo jeste, kad idemo ravno ne. Je li bilo prilike da koristite telefone ili ste zaboravili na telefone? Koristimo mi telefone. Stalno? Pa ne baš stalno, ali u većini slučajeva da. A kako možete malo da ostavite telefone i kompjutere, a da se malo više bavite šetanjem? Pa kad mi hoćemo. Ali hoćete? Pa hoćemo. Šta ti se najviše dopalo? Pa najviše mi se dopala priroda tokom šetnje. A nije bilo blata, nije bilo teško? Teško nije bilo, blata malo samo, ali ništa strašno. Jesi dolazio nekad ovde? Ne, nikad. Delimo želju da dođeš ponovo? Da, sigurno. A jesi li naučio nešto, koliko je ovaj spomenik značajan za prethodne generacije koje su stradale ovde? Pa naučio sam da je mnogo važan za te prethodne generacije i da je ovo za vreme događaja Prvog svjetskog rata. Da. I mogao bi da dovedeš i tvoje roditelje ako nisu bili ovde? Da, naravno. Jesi umorna? Pa malo. Šta te najviše umorilo? Pa što smo odišli uzbrdo 2 km. Pa šta je to strašno? Pa nije ništa, sad ćemo tek da idemo 7 km. I nizbrdo i nije opet strašno? Pa nije. Šta ti se najviše ovde dopalo? Pa spomenik. Jesi bila nekad ovde? Ne, prvi put. A tvoji roditelji? Pa nisam sigurna, ali ja mislim da jesu. A mogla bi da ih dovedeš ponovo i da im pokažeš šta si naučila ovde? Da. A ti? Dobar dan. Dobar dan, pa sve prave gospođice ovde. Pa... Jesi ti bila nekad ovde? Nisam. Da li si nešto naučila? Pa jesam, da možete da se vladate neki put strah ukoliko se penjete, pogotovo kad se neko plaši, možete da se vladate svoj strah i stvarno je ovde jako lepo. A telefon ne ispuštaš iz ruke? Pa da. Zbog slikanja ili slanja poruka? Pa ne, onako, volim da se slikam sa drugaricima, pogotovo zašto je ovde lepo mesto. Gorska služba spašavanja imala svoj čas i evo da ih prekinemo, samo da vidimo o čemu ste vi to pričali. Pa evo, danas smo pokazali, da kažemo, nešto najosnovnije, upoznali naše najmlađe drugare sa elementima orijentacije, znači osnovna orijentacija u prirodi, orijentacija na terenu, geografska, topografska, rekli smo im neke osnovne stvari i evo sada neposredno ovdje smo im pokazali osnovne elemente ukazivanja prve pomoći. Da li su pažljivo slušali? Pa recimo da su mišljenja bila podeljena, ali ok, imali smo dobru kritičnu masu, bar da, ono, da pokažemo neke osnovne našeg rada, tako da zadovoljni smo, zadovoljni smo. S obzirom na njihov uzrast, mislim da je ovo odlično bilo. I ovo je dobra prilika da se na licu mesta nešto praktično pokaže. Nisu baš svi pažljivi, ali iskreno ni na časovima nisu baš svi pažljivi. Naravno. Pa dobro, zato smo donekle i mi tu, nemoguće je vi njih i naučiti sada sve. Dobro je da zapamte barem po nešto. Mislim, najosnovnije je ako dođe do neke nesreće, da prvo što treba da urade bar da budu smireni, da pozovu. Ako ne mogu ništa drugo, pozovu nekog daljeg, starijeg, pa ćemo mi dalje da preuzmem. A koliko je teško biti spasilac? Pa svakako je teško biti spasilac, ali to zaista dolazi u drugi, treći plan kada imamo motiv da spasemo ljudski život. Vi niste samo kad su ovako lepe prilike, lepe situacije, već se nažalost pokazujete kad su baš zaista teške, kritične situacije. Pa tačno, u suštini tada naša uloga i dolazi do punog značaja i ono što mi zaista radimo tada jeste ukazati pomoć čoveku nesrećenom, jer mi smo ti koji bi došli do čoveka i ukazali mu pomoć na onim terenima gde ne mogu druge službe da priđu i da dođu do tog nepristupačnog terena. I moramo da naglasimo, vi sve to radite besplatno, iz ljubavi. Apsolutno, volonterski, naravno. To mnogi ne znaju i misle, ma šta, oni tamo mlate se, a uzimaju silne pare. Pa dobro, znate šta, ljudi pričaju o svemu, sve i svašta. Biti spasilac, pre svega, to se osjeća, sa tim se neki način rađa, a edukacija da bi postao spasilac nastaje vremenom, godinama, edukacijom i usavršavanjem. I ja mislim da je pre čast biti spasilac.
Pa jeste, prvenstveno, ajde, ako izuzmemo sam taj osjećaj da, uživanje, da kažem, da vi znate, pomožete nekom, opet to je druga strana, pripadnost samog, mislim, našoj ovoj ekipi je nešto nezamenljivo, zato što vi upoznate toliko ljudi iz toliko raznih sfera, kao što sami znate, ovo je dobrovoljno, znači nas ima od doktora do običnih radnika, da kako kažem, znači iz svih društvenih sfera i mogućnost da vi komunicirate, da razmenjujete iskustvo sa svima njima, znači jednostavno čovjek raste na više nivoa. Da li se desi da posle tih intervencija ostanete u kontaktu sa ljudima, osobama koje ste spašavali, da postane neka prijateljstva? Naravno, to nam je vrlo često i praksa, pogotovo na skijaškim patrolama, zato što tada ima i najviše posla, da mi samo inicijalno pozovemo povređenog, da vidimo da li se prošlo kako treba. Imali smo slučajeve da posle tako ljudi dođu da nam se zahvale, ostavimo naravno u kontaktima sutradan na preporuku, jednostavno možda ne ostvarimo neku saradnju, sami znate, nama je svaka pomoć uvijek dobrodošla, tako da iskustva su ono, obostruka, ima svega. Kako izgleda izaći na ovo brdo? Jako lepo, ali jako teško. To samo znači da treba češće da se izlazi ovdje? Baš tako, baš tako. Fali mi malo kondicije, to znači da trebam češće da pešačim. Inače i ovdje smo pomogli, da kažem, ovdje smo također prevezli svu ovu dečicu koja su došla da potpomognu ovu našu današnju manifestaciju i ovu našu šetnju. Ovaj kraj je vrlo lep i interesantan, ali ljudi nekako to ne doživljavaju jer su stalno tu i onda treba da dođe neko sa strane da im kaže: ljudi, vi stvarno imate predivne predele, odličnu ponudu i da to treba da se malo i komercijalizuje. Da, naravno, kraj je jako lep, kao što ste rekli, mi smo ovdje svakoga dana i mi to ne doživljavamo na isti način kao neko ko dolazi sa strane. To je potpuno isto kao kad mi odemo negdje u neki drugi deo Srbije pa doživimo na drugačiji način. Kraj je jako lep, pozivamo sve sugrađane i ne samo sugrađane nego ljude iz cele Srbije da dođu, da posete naš kraj. Ima ovdje šta da se posjeti, šta da se vidi. Imamo dosta, sama naša opština je jako lepa i zanimljiva. U našoj opštini uglavnom pretežno se ljudi bave poljoprivredom, pa ima i dosta poljoprivrednih proizvoda koje mogu da ponesu iz ovog našeg kraja. I evo stigo smo do kraja, neko umoran, neko manje umoran, a neko sa osmehom na licu. Tako je, drago mi je da smo uspješno završili ovaj današnji dan i druženje i mislim da su deca provela jedan kvalitetan dan u prirodi uz druženje i nadam se da će poneti lepe utiske od danas i da će nam se pridružiti sljedeće godine. Da vidimo kako nas vreme očekuje narednih dana. Sponzor vremenske prognoze Stepić gume. Utorak nas očekuje sunčano i toplo vreme. Duvaće južni vetar u skretanju na jugozapadni. Minimalna temperatura od 11 stepeni, maksimalna dnevna do 26. Toliko u vremenskoj prognozi za utorak. Sponzor vremenske prognoze Stepić gume. Slijedi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Udruženje žena Vidovdan počelo je sa radom u Velikom selu. Održana je 15. memorijalna trka Dragutin Tomašević. Partija živim figurama odigrana je na trgu u Petrovcu. Akcija Hodanjem do zdravlja održana je u subotu. Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program naše televizije. Prijetno!